dobar dan predraže. Blodar beli sreću deli. Neko manju, neko veću, a u svakom slučaju ovde se kako lokalno, tako i globalno situacija sve više zakuva i ja mislim da će ovo biti jedna zanimljiva i nažalost vrela jesen. Šta misliš ti o tome? Pa, pazi, već je vrelo, počelo je, ja mislim da je ono što je podiglo jako temperaturu na internacionalnom nivou, što bi se reklo, je rat u Izraelu, a ovde kod nas opet stalno je tu neka tenzija, evo sad nam prete sankcijama. Putin, ko što vidiš tamo, je vrlo aktivan na internacionalnom nivou, tako da jako slažem se s tobom, neće biti dosadno do Božića sigurno. Mi sad, po Srbiji se po svom starom dobrom običaju dele na oni koji su za Palestinu i oni koji su za Izrael ili koji su za Palestinu protiv Izraela i obratno koji su za Izraela protiv Palestine. Sad ti meni reci jednu stvar, ono što je mene jako zanimljivo, prvo, da li mi uopšte treba da se mešamo u celu tu priču, ne vidim razlog. Ja razumem motive Srba da budu na strane Palestine, jer to je nekako, mi smo po prirodi uvek za slabijeg. Ali ne znam kako je tvoje mišljenje, da li je to, ajde ne kažemo pametno, ali da li ima smisla uopšte deliti se po tom pitanju i da li se realno sagledava cijela situacija, da je recimo političko vodstvo Hamasa je u Saudijskoj Arabiji, koji je glavni financijer svih ovih događanja i kod nas. Sa jedne strane, onda kažu, Izrael je priznao Kosovo, jeste, ali nije ga priznao sve do onog Vašingtonskog sporazuma, kad smo negdje i mi doprineli, složili se s tim, ono to treba da urade. Drugo, ja, naravno, prvo i osnovno je da se bilo kako ubijanje civila, besmisleno ubijanje civila, prekine, ali, kažem, opet, postoje neke za i protiv situacije. Šta misliš o tome? Prvo, da ošte mi treba da se mešamo u celu tu priču? Ne vidim smisla zašto bi mi to radili. Vidim, slažem se, retko se s tobom složim, tako, ali ovde se slažem potpuno s tobom da po ovom temi možemo, znaš, da pričamo kao ovi na Happy-u. Ja gledam, moja majka koja je ovako starija žena, pa nema šta da gleda, onda gleda na Happy-u ove emisije u ukrajinskom ratu. I ona to gleda svako večer po 2 sata. I ti sad kad sabereš da je ona, na primjer, pogledala na primjer 50 emisija od po 2 sata na Happy u ukrajinskom ratu, to je 100 sati. Znači, ona je 4 dana života sedela pored televizora i gledala koje je selo osvojeno, koje nije, a šta će Putina, gde će Zelenski i tako dalje. I ja to smatram stvarno za gubljenje vremena i da neko ovi ratiju nek rade kako hoće i šta god hoće. Stvarno mi tu nemamo kao zemlja koja ima 1.000. deo stanovništva ove planete, ako ima 7 milijarde, nas 7 miliona, mi smo 1 promil, pa mi tu da se nešto pametujemo šta će da se desi, stvarno ne mislim. Isto tako, ko što mislim da ne treba mnogo da se trtimo za ovaj rusko-ukrajinski sukob, iako nam je to i geografski nekako bliže, a i što su naša braća i slovenska i pravoslavna, a ovi tamo koji su nam još dalji na istoku, tek tamo ne trebamo mnogo da razbijemo glavu, posebno što tamo situacija, što i ti reče, meni nije crno-bela, nema tu dobrog i lošeg, nego imaš 2 loša, razumeš? Na obe strane imaš ratne zločine evidentne, ovi s jedne strane ulete pa pokolju koga god stignu, a ovi s druge strane izbombarduju pravoslavnu crkvu u kome se narod sakrio. I tu, znači, dobrih nema, ali vrlo je zanimljivo da njima ta tradicija traje još od tamo onih krstaških ratova, kad su sad dolazili jedni krstaši, pa pokolju ceo grad muslimanski, pa onda dođe Saladin, pa napadne na pravoslavnu neku tamo enklavu, što bi se reklo, pa pokolje svako ko je našao. Znači, to je neka tradicija njihovog međusobnog ubijanja i klanja i šta da radiš, pusti ih. Ja se sjećam u svoje vreme da je Blentavi Clinton pusto predsjednik po prvi put i on je u svom govoru rekao da on obećava da će on za vreme svog
mandata, pazi šta je on rekao, da donese večiti mir na Bliski istok. I onda vidiš ko je to budala, taj Clinton, u stvari koji su ti Amerikanci generalno budale i ljudi neobrazovani, jer je država stara 200 godina i oni ne mogu da zamisle da ti imaš neke druge države gde su koreni ovaj, kako bi rekao, mržnje i netrpeljivosti stari par hiljada godina. I ne može taj, po meni, ako gledaj realno, taj požar tamo ovaj, u Izraelu ili na Bliskom istoku nikada da se do, za naših života neće da se ugasi. Posebno ja sam, možemo jednom da napravimo, pazi, neku posebnu emisiju o tome da sad ne davimo, ali ja sam stvarno imao izuzetnu priliku da sam se blisko družio sa Jevrejima kad sam bio u Australiji, bio prijatelj s njima jer su mi deca išla u polujevrejske škole. Druge strane, na poslu, ono što sam radio, bio sam blizak sa ovim ljudima iz Libana. Sa Libancima se družio i to sa ovim Hezbolah, onim najvećim muslimanima. I s druge strane, sa ovim pravoslavnim Libancima i sa druzima Libancima, koja je treća vrsta. I sve sam te ljude upoznao bio im u kući. I onda shvatiš da tamo vlada nezamisliva mržnja među njima. Nezamisliva mržnja. Možeš da zamisliš, pazi, i to sad ti možeš da razmišljaš o tome, ali evo samo taj primer da kažem, da više tu temu ne diramo, ali tamo imaš slučaj od pre 5-6 godina da je mlada devojka, 17 godina stara Palestinka, stavila oko sebe dinamit, prišla trojici izraelskih vojnika i aktivirala se i ubila ovu trojicu. I posle toga njene slike su izlepljene po Gazi svuda, oni smatraju nju za svoju heroinu, oni drže njenu sliku u kućama, jer je to heroj palestinske nacije, mlada devojka koja je svoj život dala da ubije tri Jevreja. I to se tu tamo tako gledaju. I onaj palestinski Hamazov vojnik koji je krenuo, on čvrsto veruje, ako ga potrefi metak u toj akciji, da će on direktno da ide u, kako se dženan, kako se kaže, raj ovaj, tamo kod muslimana i da ga čeka 13 devica i 77 devica. E, pazi, izvini, nisam znao. Znači, čeka ga 77 devica. I opet da ti ponovim, ako sam pričao i zlatao, da ti ponovim. Znači, nama se u Australiji dešava da je bio najveći teroristički napad u istoriji Australije, da je u Indoneziji na Baliju, gde idu tradicionalno Australijanci na, ove, na odmore, da je tamo u omiljenom restoranu gde se oni napijaju došao islamski terorista Kemal Džemalila, ne znam kako mu se zvala ta organizacija, podmetno bombu i ubio nekih 150 ljudi, između ostalog, ajde izvini da se žrtve su u pitanju, da se ne frljam sa brojevima, ali negde 50-60 australijskih državljana. I to je bio šok, pazi, u svakoj zemlji pa u Australiji o tome se pisalo. I oni su uhvatili tog tipa ovaj, koji vodi toj organizaciju i koji je bombu podmetno. I sad cela Australija prati šta će se da se desi. Njega su uhvatili, stavili na sud i sada cela Australija, pazi, gleda direktno šta će da ga osude i kako će da mu izreknu kaznu. I sad, pazi, ako sam to pričao, ja mislim da je vredno da pomenem i onda kamera pokazuje onako sud, oni tamo odakle on iz Indonezije, znaš, sudija sve i onda glavno optuženi neki mršav, nema 40 kila, razumeš, bradica neka, obučen u ono belo muslimansko i on sedi i sudija mu kaže za to što si uradio ovaj, dobijaš smrtnu kaznu, kaže mu sudija. I onaj mali taj koji je pobio sve, razumeš, onako jadan nikakav, i ovaj mu kaže smrtna kazna, udari čekićem, a ovaj ustane i viče i vikne Allah Ekbar, jebote, čoveče,
mi to svi gledamo. I onda, bato, presečeš se, koveliš, sine moj, ovo je ludilo. Ovo je ludilo, on je osuđen na smrt i on više Allah Ekbar. Ode sa 77 devica. I znači, šta mi imamo da se mešamo bre za taj rat? Vidiš da su to ludaci jedni i drugi. Apsolutno. I ja sam tebi jednom pričao. Mi stalno mislimo da je tad, čak je na primjer i onaj, čekam se, Bob Dylan jednom rekao, znaš, kad je navodio mržnje među narodima, pa je rekao svaki Srbin može da prepozna Hrvata otprilike, ali on tu, pa ga Hrvati posle tužili. I onda postoji ipak u svetu neko razmišljanje da mi Hrvati, da je to jedno od poznatih mržnji među narodima. Međutim, kad praviš tu ozbiljnu analizu, mi Hrvati po mržnji jedni između drugih smo jedno na jedno sedmom, osmom ili devetom mestu. Znači, prva najveća mržnja koja postoji, to je između Jevreja i ovih naročito okolnih muslimana. To ti je brzina svetlosti. To veća mržnja ne može da postoji. Onda druga ozbiljna mržnja na tom nivou ti je između Pakistanaca i Indusa, gdje su ovi jedni Hindu, a drugi su muslimani. Oni se mrže, sine moj, da ne možeš da veruješ. I onda, nažalost, pazi, sve sam ih upoznao, što kaže onom vicu, odo, nisam čitao, poznavao sam jedne, druge tamo u toj multietničkoj državi, ja bi na treće mesto onda stavio mržnju između Ukrajinaca i Rusa, ali zanimljivo da je tu mržnja sa ukrajinske strane mnogo veća nego sa ruske. Znači, u stvari, manje više ta mržnja, to sam sreto takve, ja sam sreto te Ukrajince koji onako mrze te Ruse, neverovatno. Znači, ta mržnja koja postoji na tom Bliskom istoku, ona je bila i ostaće. Ja se slažem s tobom, šta imamo mi tu da se mešamo, zašto mi da podržavamo bilo koga, imamo mi nekih svojih, kao, ja mislim da je to od Tita ostalo, da nam je ona Jaser Arafat prijatelj, pa ajde ga podržavamo. S druge strane, zašto je, kažem ti, da objasnim zašto ovdje postoji većinsko simpatija prema Palestincima. Prvo, znači, ostaci od druga Tita, drugo što ipak ovi Izraelci su ti američka ekspozitura koji su nas bombardovali, i isto kinje ove tamo, ako ćemo tačno, oni kinje onaj narod tamo i maltretiraju, i zato su te simpatije većinom, kako bi ti rekao, ovdje propalestinske. A s druge strane, ako gledaš iz druge strane, opet bre, ti Jevreji i oni tamo i njih kolju muslimane ko što su nas klali po Bosni. Ako ćemo sad da gledamo s te strane. Tako da ja se potpuno slažem s tim, o tome ne treba diskutovati, ne treba da se mešamo, niti nekog da podržavamo, neko onako kvarno diplomatski, vidiš ove pametnije države šta rade, to kvarne diplomatski da se molimo za mir, da bi volili da se braća pomire, da ne stradaju civili, znaš ta sranja politička pričaš, a ne da se ti negdje svrstavaš ni na jednu ni na drugu stranu. Apsolutno se slažem s tobom, znaš, i ono što je jako zanimljivo, znaš, u stvari meni pogubno, to je da se stavlja jednakost između, recimo, situacije u Gazi i situacije na Kosovu. Prvo, najzanimljivije u cijeloj priči da, evo, sad imali smo Banjsku koja je bila nekih nedelju dve dana pre Gaze, i u Banjskoj i u Gazi igrač je isti. Englezi su stoje iz jednog i drugog, iz jedne i druge akcije, i slična je, jel tako, to si ti primetio onaj prvi komentar, vrlo je sličan, kako da kažem, slična matrica, da je jedna služba koja važi za jedno najjačih na svetu, 20 ili koliko sati, 7-8 sati, niko se ne oglašava, svi su u šoku, dali su im fore da to urade. A zapravo, kad ti tako gledaš, onda prosto vidiš da neprijatelji svima je isti. Taj koji ih je nahuško, s jedne strane. Sa druge strane, ono što ovde, ja mislim, svet ne razume, to je opet nepoznavanje istorije. Pa kaže, da li kao Izrael, ne znam, jer su došli 47. godine osnovali državu Izrael. Pa dobro, jeste. To je istina, ali sa druge strane, budimo realni, ta teritorija je par hiljada godina bila naseljena tim istim Jevrejima. I kao što su oni govorili, jel tako, 2000 godina do godine u Jerusalimu, tako mi sad govorimo do godine u Prizrenu.
Ja tu ne vidim kako mi možemo da pravimo, i mislim da je jako štetno praviti uopšte, kažem, tu paralelu između recimo situacije na Kosovu, znači Srba na Kosovu i Palestinaca, zato što to nije isto. Odnos bi pre, nekako istorijski odnos bi pre bio recimo da su Palestinci nešto ko Šiptari, a da su mi nešto ko Jevreji. Jer ta teritorija dole pripada nama hiljadama godina. Ona je samo s vremena vremena okupirana. Džao Turaka, džao sad od Šiptara, tako isto i dole. Njihova sveta zemlja je okupirana malo od muslimana i oni sad to pokušavaju da očiste. Znači, kad pogledamo to, trebalo bi da nam bude jasno da ne možemo da budemo na strani Palestine. Sa druge strane, mi opet ono što sam rekao, mi smo jedina zemlja, ali tako ne znam da li znaš taj podatak, da jedino gde korida išla van sveta, to je bilo u Srbiji, odnosno u Beogradu, i ono što je zapamćeno kao kuriozitet, to je da su svi listo navijali za Bika. Mi generalno navijamo uvek za te slabije. I zato nam je, i to što si ti rekao, ostalo je od Tita, znači Palestinci, ostalo nam je da jednostavno navijamo kako se zove za slabijeg u ovom konfliktu, ali ja opet kažem, nemojte ljudi da zaboravite da se ta isti Hamas borio u Bosni protiv nas. Znači, borio se protiv Srbije. Onda meni, znaš, kad sve to pogledaš, onako prosto mi je nenormalno da mi stajemo u ovom trenutku na stranu Palestine, da se s druge strane ne treba ni stajati na strani Izraela, koji potpuno, što ti kažeš, divljački to radi, znači besomučno ih bombarduje. Što sa druge strane, ja ne vidim tu kao loše, ja bih volio da smo mi imali takav odgovor prema svakome ko nas maltretira i svakome ko pokuša zemlju da ti dirne, jednostavno moraš brutalno da odgovoriš, Izrael to radi. I ja mislim da bi mi trebali da uvedemo taj vojni rok kao što oni imaju 3 godine za muškarce i za žene i tako dalje, da su ljudi stalno spremni, pa onda da razmišljamo o povratku nekih teritorija, a ne da jednostavno sada pričamo i ti neki veliki kvazi Srbi, kvazi patrioti pričaju o nekakvom ratu, mi ćemo to osloboditi. Nećemo, sve dok mi ne budemo spremni, mi ne možemo to uraditi. Tako da, generalno, to je ono što se slaže s tome, što isto mislim, znači, mi, prosto nije naša priča, ne vidim zašto bismo mi stajali na bilo kojoj strani, jedina strana koju treba da budemo, to je taj nesretni narod, jer on strada, to je sad, i ne jedna druga strana civilna zmena, tako da, potpuno je besmisleno. Kad si spomenuo crkvu Svetog, čini mi se, Pantelemona, nije, i kaže jedno od 3 najstarije crkve na svijetu. Pa nećeš verovati, sinhronizitet crkva Svetog Porfirija. E, Porfirija, pardon. Čekaj bre, gde ste bre bili kad su Siri, ti si muslimani, kako se zove, rušili, razumeš, isto pravoslavne svetinje. Gde ste bre bili onda da se oglasite, da kačite slike, da pričate o tome, vidi kako su slikovci to radili, znaš. Jer meni samo smeta taj, kako bi ti rekao, po potrebi taj neki patriotizam ili po potrebi kad se setimo da nekad vadimo nešto, a mislim da je to dosta pogubno i da nas to kroz istoriju puno, puno košta, a nema razloga. Eto, kažemo, zašto mi, hajde da gledamo kako se zove svoja posla i da se ne bavimo s ovom svjetskom politikom, jer jednostavno nismo mi u kapaciteta, što si sam rekao, premalo nešto da bismo svi pravili pametni i da bismo mi, kako se zove, nekome tu sad pravili neku priču, jer je situacija mnogo zamršenija. Znači, ja nisam ubeđen, opet kažem, da se desi neka situacija, da se opet zarati kod nas, a ratovat će se opet na verskoj osnovi, kao što smo ratovali u Hrvatskoj, znači katolici protiv pravoslavnih, u ovom slučaju ćemo ratovati, znači, najvjerojatnije pravoslavni protiv muslimana, ja nisam siguran da bi ti muslimani podržali nas kao pravoslavni. To je meni onako, kako da kažem, prosto sam uveren da ne bi, jer su već u Bosni dokazali da ne bi. Tako da, opet kažem, slažemo se, ne trebamo mi da se bavimo time, ali dobro, imamo mi svojih muka. Vidi, jedno pitanje, ne znam koliko se ispratio ove nove reči. Ne znam da li znaš da su nam naši genijalci uveli par desetina nekih novih reči. Ne znam, jesi pratio to? Ajde, reci mi neki primjer. Pa, za najlepšu srpsku reč, tu novu, su proglasili duhoklonuće. To bi bilo, kako se zove, nešto kao depresija. A drugo mesto je prohujak. Kako? Prohujak. A šta je prohujak? Pa pravo ti kažem, nisam sasvim siguran. Možda ne kažeš, a ne znaš šta znači. Evi, ajde sad. Pa vidi da ti kažem, to je toliko glupovo, razumeš, da prosto ne možeš da popamtiš sve,
Evo ja ću probati kako se zove da ti nađe značenje, jer vidim da recimo onaj smuti, jel tako, ono što je sad popularno to piće, i znam da ga zovu smućak, razumeš, šta god su htjeli s time da kažu, znaš, onda kako beše ono, backstage je iza scen, iza scenije, jel? Tako da prosto je neverovatno, neverovatna maštovitost kojom su oni i nekako mi suviše me podsjeća kako se zove na recimo ovo što su Hrvati uradili. Prokujak je to, je ulaz iz Hrvatske, sve, da tako mi izgleda. Prohujak je flashback. Rakotvoran je kancerogen. Sebić je selfie. Pazi, Sebić. Pa onda svidić, ne svidić, like, dislike. Pa onda premisliti je overthink, pa onda otkazniti, prekinuti kaznu. Pa onda zrčak, isto je selfie. Izvini, selfie je. Može biti zrčak, a može biti sebić. Pa onda umosklop, mindset, umosklop, saplačnik, neko ko je spreman da iako nije tužan, tuguje, plače sa osobom koja mu je bliska kako bi preuzeo deo tuge na sebe. Znaš, problem u cijele priče je što ja negdje sam uveren da postoje, u većini slučaja postoje već lepe srpske reči koje bi mogle da se iskoriste. To je jedno. A drugo, ja mislim da je kod nas veći problem, znaš, zašto mi fudbal ne zovemo nogometom? To mi nikad, to je 50 godina mi to nije jasno. Imamo rukomet, ali nemamo nogomet. A nogomet je srpska reč. Zašto mi mrkvu? Zovemo šagarepa, šagarepa je mađarska reč za mrkvu. Na primjer. Zašto mi nemamo dom? Znaš, ono čuveno, imamo dom, nemamo dom, ali imamo domaćicu. Mi kažemo kuća, u kući je domaćica, a nije kućanica. Znaš, u domu, opet naša braća su uzeli dom i oni kažu kućanica. Znači, sve su to srpske reči. Zašto koristimo latinske nazive za mesece, na primjer? A recimo, eto, taj fudbal mi je nekako, kako da kažem, bukvalno najbolji primjer. Zašto imamo fudbal, a nemamo nogomet? Zašto ne promenimo reči koje su zaista tuđice, koje su se domaćile kod nas i zašto ne prihvatimo eto, da imamo nogometnu reprezentaciju, jer prosto nije to, kako da kažem, nije ništa ružno u tome. Ako imaš rukometnu, moraš imati i nogomet. Zašto imamo vaterpolo, recimo, razumeš, ne prevedemo to na srpski. Hoću ti kažem, imamo gomilu reči koje mi koristimo, a nismo ih promenili, ali zato sada neke nove reči uhvate i menjaju sa tako debilnim, prosto se vidi upravo to što si rekao, kao da su doveli ekipu iz Hrvatske koja je Tuđman upisala novi rečnik, čini mi se da su oni primenili to isto, pazi ono, smućak. Ne razumem ono. Pa dobro, ja ne znam šta, da ti kažem, ne znam zašto smo krenuli ovu diskusiju zbog tih novih reči, ali meni je zanimljivo, znaš, što ti kažeš sada, tu se postavlja pitanje nad pitanjima. Ja sam ovo potpuno isto, imao sam jednog prijatelja koji mi je rekao ovo isto što i ti, ako je ruka i meta, znači onda je rukomet, jel ti rukom gađaš neku metu, i zašto onda nemamo i nogom metu, nogomet, nego što mi smatramo za hrvatsku reč. E sada ti imaš veliki broj reči koji se smatraju za hrvatsku, a hrvatske nisu. Čak, na primjer, najpoznatije te hrvatske reči koje mi smatramo, kad kažeš kruh, jebote, ovaj krvat, kaže kruh, imaš tu reč odavno u srpskom jeziku koja se do duše izgubila. Pa onda domovina, jao, kao nemoj domovina, mi smo otadžbina. Pa sačeka i otadžbina i domovina i jedna i druga naša reč. Ali meni je tu najbolji primer, to mi je neko rekao, ako nije tačno, ja se izvinjavam, ali čovjek koji se razume, rekao mi je,
da ti imaš neki tekst kada je kralj Petar prvi bio sa ustanicima tamo pre nego što je otišao u Francusku, je li tako? Kad je bio sa ustanicima tamo, kad je Mrkonjić uzao? Tako je, Petar Mrkonjić, to je hercegovački ustanak. Jeste, e, onda je, imaš negde napisano da je, slušaj sad ovo, da ne bude jeres, da čujemo komentare, tamo je napisano da je kralj Petar Mrkonjić prvi srpski ustaša. Ustaša je srpska reč, je bi ga od ustaši, ustaša je. Ma ništa mi ovo nisi rekao, gledaj, četnici su se nekad zvali ustaše. U 19. veku oni su nosili naziv, tek krajem 19. veka oni se preimenuju u četnike. Inače, prvobitni ustanici koji su bili u staroj Srbiji i staroj Makedoniji, koji opet deo stare Srbije, su se prvobitno zvali ustaše. Pa ne, gledaj sada, To je prosto normalna stvar, znaš, ali se to kasnije, pa, ali ja, znaš zašto sam uzeo ovu temu? Zato što je ovo još jedan način na koji mi našim komšijama pravimo jezik. To je poenta, upravo to sa cijeli primere koji su mi naveli, znači udomaćilo se i kaže se, nemoj to je hrvatska reč. Kako je hrvatska reč nogomet? Koristiš englesku reč i ti si time veći Srbin, nego da si, brate, lepo rekao, nogom šutam, to je nogomet. Pazi, ali gledaj, ovo što ti kažeš, ja sam se iznenadio, živeo sam 3 godine u Čehoslovačkoj, tadašnje, sadašnje Češkoj. I onda sam se ja iznenadio da oni imaju te mesece isto kao i Hrvati, samo malo drugačije, ne znam, listopad, lipanj i ovo ono. I onda shvatiš da su to nisu uopšte hrvatski ti meseci, nego su staroslovenski, da tako kažem. Ja hoću da budemo precizni, starosrpski zapravo. Staroslovenski, lipanj znači kad lipe cvetaju, kolovoz kad kola voze seno. Listopad kad pada lišće, pazi, i mi smo to sad zamenili sa, ne znam, Avgustom koji je ubio hrišćane, na primjer, ili koji je pravio, ko zna koje genocide tamo, što bi se sad reklo, po tamo predelima gde je ubio i uništavao, ali dobro, ajde sada. Pa nije li to, pazi, ali to jeste problem, od svih tih slovenskih zemalja, samo Rusi i Srbi koriste anglosaksonski termine. I to nije slučajno. Svima ostalima su dozvoli da koristite stare termine, praveći nekakve jezike, kao što mi sad ovde pravimo hrvatski, bošnječki, ne znam, crnogorski i tako dalje, a baš ovim rečnikom sada koji izbačen, mi to radimo. Imamo naše reči, zašto ti moraš, kako se zove, šta fali tom smutiju, ti kad nešto mućkaš, jel tako, mutiš, smuti, smuti ga. Da li ti primećuješ upravo tu, kako su oni rešavali, znaš, upravo te dodatke, a, kik, ovo, ono, kad je to kod nas bilo? A gledaj ovo, pazi, ja sam imao tu priliku da u Melbourneu sretnem devojku koja je radila doktorski rad na temu iskvarenog srpskog jezika kod onih tamo Srba koji su tamo došli i onda počeli da koriste engleske reči. I, na primer, vrlo ti je tamo zanimljivo, samo jedan primer da ti kažem, da ne delim s tim, ali, na primer, tamo kod ovih, naročito kod ove seljačke emigracije najprostije koje se došla 60. i 70. godina, imaš tužan primer da oni ne znaju srpski jezik i ne znaju engleski. I onda su napravili neki spoj sačuvaj Bože. I gledaj sada, tamo je vrlo običajno među tim seljacima da neko kaže, e, dobro, ringaj me, ringaj me. To znači nazovi me telefonom, ring znači zvoniti. I onda ova devojka je objasnila zašto sad ovi kažu ringaj me. Zašto? Zato što ti ljudi, ili na primjer oni kažu, e, ideš pa na svjetlima levo. Zato što oni kažu semafor lights i ovi sad to prevode svetla. I onda kaže na svetlima desnoj. I onda, o meni je čuvena, na primjer, bila stvar da ja sam bio na radiju i kasni neki tip. I kaže meni, jao, kaže, izvini što kasnim, taka je trafika da pojma nemaš. I ja se sad razmišljam, mislim, trafika je valjda da kupujemo cigare, kak je to veze ima. Zato što je trafik saobraćaj.
pa je on to sad proveo kao trafika. A zašto? Zato što ti seljaci koji govore ringati trafika i svjetla, ti nisu imali prilike u životu pre Australije da vide ni semafor, ni telefon, ni saobraćaj. I to je sad njema ništa, nije nešto novo, jer niko nije zvao telefonom dok ovde nije zvao, pa zato ima to ringati. Ali ja tu slažem se, pazi, da ti imaš neke engleske reči koje su se jako odomaćile i tako neki manji broj engleskih reči, šta ćeš kućeš treba prihvatiti kao što je kompjuter. Sad ti nešto kompjut, znači skupiti pa nešto da lupaš, ipak je kompjuter kompjuter. Ali pazi, ja sam baš se iznervirao kad je onaj, da moram da upotrebim taj izraz, izvini, jel tako ga smatram, onaj Bernar Šuntanovac kao ministar, on priča nešto će da bude i onda, to sam prvi put video, i onda kaže mi ćemo od toga da imamo benefite, pazi, benefite. I posle vidim malo neko na televiziji kao to će da budu benefiti. Znači, prevod za benefit je korist. Znači, benefit na engleskom znači korist. I tu je, na primer, veštačko stavljanje engleskog jezika da bi taj Šuntanovac, znaš, izgledao, jer ovi, imaš ti to čuvenu stvar, oni koji koriste mnogo tih stranih jezika to prave da izgledaju pametniji, znaš. On je pametniji sad rekao benefite, znaš, pa ovo, a nije rekao korist. E to trebamo da se trudimo da obeležavamo te, kako bih ti rekao, naduvane tipove koji nasilnički upotrebljavaju na primjer englesku reč koja nije potrebna, apsolutno nije potrebna. A opet kažem ti, u nekim prilikama ja sam tebi pričao kao anegdotu, ja sam opterećen time, pazi, pošto sam živeo u Australiji gde se govori engleski jezik, ja sam opterećen time da ne upotrebljavam engleske reči da me neko ne bi zezo, e evo je došao ovaj iz Australije pa sad upotrebljava engleske reči. I onda se baš trudim da englesku reč ne upotrebim ako baš ne moram. I sada ja sam došao ovde i trebao sam da kupim, mi smo to u engleskoj svi zvali kettle, se kaže na engleskom, to ti je ono, znaš, za grejanje vode, je li tako? To je sada popularna reč kod nas. E, ali pazi sad ovo, ja hoću to da kupim. I odem na internet da vidim gde ima i vidim da ima, ne znam, u Tehnomaniji i piše kuvalo za vodu. I ja vidim i sad ja izaberem koji ću. I odem sad kod mene u Tehnomaniju, dobar dan, ja kažem izvinite, treba bi da uzmem kuvalo za vodu. Ovo me ovako belo pogleda, kaže šta vam treba? Pa ja kažem treba mi bre ono da zagrajem vodu za čaj ili za kafu, kako se zove. Pa kaže on, gospodine, to je kettle, jebote, kaže ona meni. Pa ja kažem, dobro, daj da vidim gde je kettle, jebote. I onda kažem ti, onda dođem, ja to nije bilo kod mene, bre, kad sam bio mlađi, dođem na samoposlugu i ona kuca, kaže, jel vam treba slip, jebote. To je, u Australiji se to zove slip. I ja kad bi rekao nekom od ovih mojih prijatelja, ej, jel imaš slip, ovi bi me, svašta bi mi rekli, i rekli bi mi šta je govnaro, došao si juče iz Australije, pa sad slip, jes, treba ti slip, ne znaš kako se kaže, a ja to čujem ovde, ja to ne govorim. I ja, evo da malo i zasmejem ovaj naš narod, na primer, na engleskom se kaže steel, znači da, kad imaš onaj, kao one kese za zavarivačku, pa kad zavireš tu kesu, to se zove seal, znači tu seal, znači zavariti kesu. I ova moja, kad je pravila taj rad, ona je imala tu, na primjer, anegdotu da neku srpkinju, tu poluseljanku koja je ne zna ni srpski ni engleski, pitali šta radi, ona kaže, radim u fabrici, ovaj pita šta radiš, a ona kaže, silujem kese jedi. Eto ti je, silujem kese jedi. I pazi, ja kad sam došao tamo, opet, nađem neku srpkinju i pitam i kaže meni ona, znaš, kaže, moj sin igra soku.
Ja čutim, ne znam o čemu se radi. Pitam. I onda sada pitam ovog mog, kad je ona tu otišla, je li bre, šta ovaj dečko, kakvu soku igru, e pazi šta igra, fudbal se tamo, ne, tamo se fudbal, ovaj naš fudbal, nogomet u Americi i u, pazi, u Americi, u Australiji je fudbal, je ovo njihovo sa jajetom što šutiraju nogom, to je fudbal. A ovaj evropski fudbal oni zovu soccer, kao što imaš ovu kladionicu soccer. Znači, to je američki izraz za fudbal. Oni su fudbal zovu soccer. I to isto zovu i u Australiji. Imaš fudbal, to je ono australijsko skakanje i mlaćenje, a soccer je ovaj naš fudbal. E, pošto je njen sin igrao fudbal, pa je ona to soccer skratila na soku. I onda kaže, sin igra soku. Eto, kažem ti, pričam ti neke zanimljivosti, koliko to... Potpuno si pravo, ali gledaj se dalje. Upravo to je primjer. To mi sad radimo. Znači, nećemo da vratimo naše stare reči. Mi smo Turcima pravili reči, pa se sad pričaju nekakve gluposti. Mi smo uzeli reči od Turaka, Turci nećemo i reči, su govorili arapski i kasnije su ga modifikovali s pomoći Engleza napraviti turski jezik, koristeći naše reči. I onda, mjesto da vraćamo naše reči nazad, znači da to koristimo, i što je najbitnije, da koristimo naše pismo. Ajde, kad su nas već prevarili pa nam uzeli azbuku i stavili na ćirilicu, ajde koristimo i tu ćirilicu, opet je naša. I sad imaš ove debile koji su napisali ove reči kao treba govoriti sada novim rečima i možeš misliti napisali su to na latinici. Znači vidi, moroni, ako hoćete da sačuvate jezik, ako hoćete da sačuvate ono jezgro narodno, vratite pismo. Umesto ovih novo smišljenih reči, koje klinci neće upotrebljavati jer su oni već uveliko indoktrinirani ili zaraženi ili kako god hoćeš tim anglikanizmima, hajde uvedite recimo da svako ko stavi firmu na latinici plati 10% porez više. Naprimjer. Pa će onda da se jave pametnjakovići da kažu kako ćeš da napišeš McDonald's. E, idi u Sofiju pa vidi kako su napisane ćirilice McDonald's. Dobro, sad, izvini, molim te, da ti ja sad ispričam priču, a ti ako ne veruješ, nemoj da mi veruješ. Znači, ja dođem u Australiju, čim sam došao, 92. Pazi sad, moram da napravim mali uvod. Bilo je tu komunističko udruženje Vuk Karadžić, komunističko. Oni su bili poznati po tome da su pravili, znaš, tamo prave kao, kako bi ti rekao, piknik na nekom mestu i tu se ždere, jede, naplate se karte, uzme se lova i onda Vuk Karadžić udruženje pravi piknik. To komunističko udruženje Vuk Karadžić nisu dozvoljavali, poznati su po tome da nisu dozvolili nekim ljudima da sa srpskom zastavom uđu na Vukove dan. E, kad je pukla Jugoslavija, onda su svi ti komunističke udruženja prebacili se na srpsko jer su pukli. I onda to komunističko udruženje Vuk Karadžić plati manastiru, plati im lovu 5.000 dolara da kod njih napravi sada na manastirskom imanju Vukove dane. I ja kao novinar idem sada na Vukove dane u manastir Ilajn, kraj koji organizuje u stvari udruženje Vuk Karadžić, bivše komunističko, a sad jebem ga šta je, srpsko. I ja odlazim tamo kao novinar da izveštavam i vladika dolazi tamo, ima kao pomen Vuku Karadžiću ovamo namo i onda je neki veliki šator, bije muzika ovamo i veliki natpis Vukovi dani latinicom. Pazi, latinicom Vukovi dani. Ja to došao, preseče se, ko velim, gde sam došao. Eto ti apsurda neverovatnog. I ovo što smo ja i ti smo bili u svoje vreme, ajde da kažem ovim našim slušalcima, mi smo bili u organizaciji koja se borila za tu ćirilicu i za opstanak ćirilice kao našeg pisma, ali ajde, nismo uspeli, da ti pravo kažem, izgubili smo bitku.
Ne, ali meni je jako zanimljivo neke stvari, ćirilice, to se vidi, ja sam pokušavao recimo i naslove i ono, znači jednostavno ono je, to su mi pričali ljudi koji se bave izdavaštvom, na primer, da ako prodaješ knjigu na ćirilici na Amazonu, ne oglase ti je. Jednostavno ti taj oglas za tu knjigu traje jako kratko, par dana i onda ga brišu. Ali ako istu tu knjigu oglasiš na latinici, onda to stoji. I onda je... Izvini, molim te, tako i sa web sajtom. Ako imaš web sajt, neki koji je ćirilični i onaj koji je latinični, ti ćeš 10 puta bolje da prođeš sa latiničnim zbog onih pretraživača i zbog ovih što lakše čitaju latinicom, a sa ovim ćiriličnim, ako ideš na ćiriličnim, odmah da znaš jesi ti da si izgubio dobar broj posetilaca zato što latinicu nemaš. Eto, to je to. I upravo zato bi ja uveo to pravilo, nema problema, naša dva pisma su ravnopravna, piši ba to, ali kao što nas YouTube i Face i bilo šta kažnjeva što pišemo na ćirilici, hajde onda da uvedemo, znači 10, 20, 30% više poreza svakome ko svoju firmu napiše na latinici i da vidiš kako bi se lako, vrlo lako u roku od par meseci ljudi prebacili na ćirilicu i ništa ne bi bilo neobično. Ti sad imaš situaciju da odeš u neko selo gde ima možda 10 ljudi, ljudi otišli odande, potpuno Srbija, šetaju se ljudi u šajkačama, a lokalna prodavnica gore piše na latinici, naziv prodavnice. Pa da ne pričam o tome, pazi, meni je najveći, ja sam čak jedan tekst napisao o tome i tekst sam ilustrovao sa slikom šljivovice iz Takova, pazi, iz Gornjeg Milanovca, Takovo, šljivovica, sve latinicom. Latinicom Takovo, latinicom šljivovica i sve latinicom iz srca Šumadije, šljivovica naša, sve latinično. I to je po meni onako simbolično, eto, gde smo došli. Eto ti, nema bolje, i rakiju je, na latinicom pišemo. Internetom kruži, neka žena je pozvala na bojkot OMV-ovih pumpi zato što Džedžet Pacoli stoji iz OMV-a i treba bojkotovati OMV zato što eto, on je glavni finansijer UČK i tako dalje. E sad, meni je to zanimljivo, ja sam to na nekoliko mesta proširio i teo sam da čujem šta ljudi misle o tome, neko se slaže, neko kao baš me briga, neko kaže jesi ti normalan, ljudi koji rade u OMV-u, ranije sam još pričao sa njima, oni tvrde da Pacoli zapravo nije vlasnik OMV-a nego jednog dela, ne toliko velikog, ali sve i da je vlasnik OMV-a to ne menja pitanje. Pitanje je sledeće, ona je to nazvala ekonomskim patriotizmom. Moje pitanje je da li mi treba da se bavimo tim ekonomskim patriotizmom, to je jedno, jer mene svaki taj bojkot podseća me jako, ti si još bio ovde, ti se verovatno sećaš ono od kraja 90. godine imali smo onaj bojkot slovenačke robe koji nije nešto preterano uspeo, pa bojkot Hrvatske koji tek nije uspeo, nekako mi svi ti bojkoti se ružno završavaju kod nas jer to on kod nas iz ovog ili onog razloga ne uspeva. Moje pitanje je da li treba zaista se bavimo ekonomskim patriotizmom i da li je to nekako, kako da kažem, nešto što se vadi s vremena na vreme pa se koristi kao eto to početkom 90. i krajem 80. kada se budila ta, kako bi mi rekli, nacionalna svest. Znači, da li treba time da se bavimo i ako treba time da se bavimo, da li treba da se bavimo selektivno, znači sad trenutno su najveći problem šiptari, ili to treba da proširimo i na ostale zemlje regiona, i prijatelja regiona. Da li to treba da se radi apsolutno u svim oblastima ili samo selektivno, recimo, ne znam, hrana, usluge i tako dalje. Šta misliš ti o tome? Pa ja mislim, znaš, da je to samo, kako bih rekao, bacanje prašine u oči ili dimna zavesa, jer to mi sad pa Pacolijevu pumpu da bojkotujemo, to je u stvari jedna prevara, jer smo mi bitku tu totalno izgubili. Ja sam tebi već pričao tu tužnu činjenicu da sam bio sa sinom u Čačku i on svratio na prvi kiosk nešto i uzeo jedan čips i uzeo neku Coca-Colu. I ja vidim čips neki, nikad ga video nisam, i kažem daj da vidim i pogledam iz Hrvatske čips u Čačku gradu čipsa. Pazi, gradu čipsa. Ja tebi objasnim, ja odem u Shopigo, kako se zove, preko puta da uzmem onaj sečen krompir, on je iz Holandije.
I onda ja sam tu najbolji primjer, pa da ti ponovim, rekao, meni je došao ovdje prijatelj iz Australije, došao je i kupio neki stan na Banovom brdu. I kupio stan u kome nema ništa, pazi, goli zidovi. Goli zidovi i on došao sa jednim koferom, pazi, nema ništa. I onda sam mu ja pomogao i kupio je sad za taj stan frižider, kupio je orman, kupio je ove tepihe, kupio nameštaj, pa za kuhinju, viljuške, kašike, noževe, šerpe, lonce, čaršave. Onda u ormanu, pošto ništa nije imao, kupio odelo, cipele i tako dalje. I on je, pazi, došao, nije dao ništa da donosi odande, malo prolupo, dobro, sve pobacao, i onda je došao ovdje i taj ovaj dvosoban stan napunio, kako bi ti rekao, do vrha, do vrha. I ja dođem kod njega i onda on meni kaže, pa što je krajnje zanimljivo, ja nisam primetio, znači, kako bi ti rekao, napunio stan i sa nameštajem, i sa cipelama, i sa biljuškama, i vazama, i ormanima, i sve tako dalje. I onda zaključiš da ni jedan od tih proizvoda nije napravljen u Srbiji. Od viljuške, noža, televizora, ovaj tepiha i tako dalje, ništa nije napravljeno u Srbiji. Kad sam ja bio 20 godina, da si ti tad imao prazan stan, onda bi mogao da uzmeš frižider obod Cetinje ili ne znam neki ovaj, bilo je ovih slovenačkih Gorenje, mogao si špored da uzmeš ovaj Sloboda Čačak, mogao si televizor u boji da uzmeš Ej Niš, tepih si uzeo neki iz Vranja, mogao si garderobu da kupiš celokupno srpsku od rudnika, košulju, cipele od Koštane, ovaj, apsolutno si sve to mogao da kupiš domaće, danas ti je sve to strano. I sada ova što misli da mi sada promovišemo naše proizvode, što kažu Englezi, too little, too late, ili prekasno je. Prekasno je, jer mi krompir uvozimo iz Holandije, luk uvozimo iz Kine, a pasulj iz Azerbejdžana, a svinjetinu uvozimo iz Španije. Jel tako? A hleb uvozimo zaleđen iz Poljske i ovdje se greje u samoposlugama da ga kupujemo. Znači, neko je tu nas uništio, mi smo pukli, od nas nema ništa i sad bojkot nema ni smisla nekog. Šta ti bojkotuješ ovdje kad je sve tuđe, čoveče? Sve je tuđe. Kako, ajde sad ti kupuj domaći proizvodi, pa gdje da ih nađeš? Gdje da ih nađeš? Ajde sada, neću da kupujem, ovaj, ne znam, gledaj ti što je najgore, i ove vode što kupujemo mi, naše voda ili testo, i to je strano. Pogledaj voda, tamo ti sitno piše co sa colaj. Znači, mi smo jedna kolonija ekonomska i to je napravljeno namjerno. Ti znaš, tamo živiš u Sremu, ja znam ovdje kako je u Šumadiji, mi smo došli do toga da više čovjek koji je domaćin, koji ima neko imanje, ne gaji kokoške, zato što ga kilo ovaj, kokoške ili piletine košta, ne znam, 600-700 dinara ga košta pile, a za 200 dinara može da kupi u Lidlu. I on ako gaji svoju svinju, ima ne znam kilo da ga košta 1000 dinara, a vama će za 850 da nađe onu koja je 4 puta zaleđivana pa ti stigla iz Španije. I tako ovo, pazi, to ti imaš u ovim normalnim državama, evo meni se baš potrefilo, deca mi žive u Švajcarskoj, ja došao iz Australije, to su zemlje koje izrazito forsiraju kupovinu svojih proizvoda. I u samoposlugama svaki proizvod koji je australijski ima krupno zeleno napravljenu ovaj naletnicu kengura. Krupno zeleno napravljenu nalepnicu kengura, i ovi su, što je najzanimljivije, patriote. I oni kupuju, na primjer, pirinač koji je skuplji australijski, a neće da kupe ovaj jeftiniji iz Indonezije. To je patriotizam. To je patriotizam. Ja sam, na primjer, bio iznenađen, moja deca koje su tamo rođena, pazi sad ovo,
To nećeš da doživiš ovdje nikada, mi se kurčimo, mi smo neke patriote, mi smo neke rodoljube. A ovi u Australiji, pazi, šta se dešava? Dešava se da mi imamo tamo u Australiji banane iz Afrike, a imamo i banane iz naše, iz Queenslanda. I tu je cena manje više bila ista. Međutim, jedne godine u Queenslandu udarila neka, ne znam, suša ili poplava, šta je bilo, i plod banana je bio više od duplo manji. I ovi sada moraju da dignu cene. I sad su cene ovih banana iz Queenslanda duplo veće od ovih afričkih. I ovi na televiziji, pazi, reklamiraju, kupujte naše australijske banane, pomozite našim farmerima da prežive ovo. I ja to gledam, pravo da ti kažem, izvini, jebe mi se za te banane, ja uzimam ove jeftinije afričke. I idem ja u samoposlugu sa svoje dvoje djece tinejdžera. I ja da uzmem one banane afričke, oni meni kažu, ne, nemoj da uzimaš te, uzmi naše australijske. Deca mi kažu. Ja ajde, povelim, ajde, daš da ne pravim tu gužvu, pusti kilo banana, uzmem te australijske banane i te banane se prve rasprodaju u samoposluzi. Znači, oni ljudi su čuli da treba pomoć australijskim farmerima, oni su patriote, rodoljubi i daju sada iz svog džepa $2, a za koji bi inače ubili čoveka, daju za domaću bananu. E, ti ovdje nećeš to nikada doživiš. Ako je hrvatski jogurt 150 dinara, a naš kravica je 170, ti ćeš da uzmeš hrvatski, a i pitanje je ova kravica čija je, da ti pravo kaže. Znači, mi nemamo, to je po meni, tu se pokazuje patriotizam. Po džepu pokaži ti patriotizam, a ne patriotizam što ćeš staviš sliku Čiča Draže pa se šetjaš Knez Mihajlovom pa si ti patriota. Ne, nego ti pokaži da ćeš iz svog džepa da žrtvuješ te pare, a opet si te pare radio svojim nekim poslom zaradio, znači deo vremena koji si ti potrošio na poslu ti ćeš da daš za onog tvog farmera da preživi. Da vidiš, meni deca pričaju ovi pravi ovi Švajcarci. Oni su poznati tome kad uđu u prodavnicu i ima neke krastavce, on okrene nazad i vidi koga proizvodi. Ako nije Švajcarac, on ga gurne sa strane. Gurne ga sa strane. To mi nikad nećemo da uradimo. Tako da je ova što je pisala, to mi da bojkotujemo Pacolija, to je budalaština, to je vrh ledenog brega. Mi smo svoju privredu uništili i baš me zanima šta ćemo da budemo za koji godinu. Jer pazim, negdje sam pročitao da je Rusija, što je najzanimljivije, Rusija je jedina zemlja na svetu koja bi mogla da živi izolovano. Znači da se sad potpuno zatvore granice, apsolutno, imali bi da jedu, imali bi benzina, imali bi da se greju, naravno da bi propatili, ne znam, da nemaju nešto, lignje ili ne znam šta, ili ne znam, ananas, ali bi mogli da... Ti tih plodova mora koliko hoćeš. Pa dobro, možda nešto nemaju sa juga dole, mango ili ne znam šta. Ali pazi, mi smo kao Srbija imali sve uslove da imamo, da budemo, kako bih rekao, druga Rusija. Mi smo imali sve uslove da napravimo tako, ne daj Bože da dođe neka totalna blokada, da se zarati Bugarska, Rumunija, da nam se zatvore granice. Mi smo imali te uslove da možemo da živimo kao što smo nekad živjeli kod druga Tita. Ti sad, ja sam tebi pričao, kod druga Tita mi smo imali rudnik u Boru, gdje se između ostalog vadio bakar i kao proizvod usput i zlato. Taj bakar smo mi ovdje kopali, taj smo bakar mi dobijali, pa smo od tog baka u valjaonici u Sevojnu pravili limove i prodavali. E sad smo mi to dali Kinezima, gdje njihovi robijaši dolaze i kopaju i naprave taj bakar pa nam prodaju.
isto, mi smo tu kopali zlato i celokupno zlato sve prerađivali u zlatariju Majdanpek. Pravili su one zlatne poluge ili pravili one dukate, šta je bilo. Sada, pazi, oni u našoj zemlji, iz naše zemlje, iskopaju zlato, naprave ga i prodaju nam. Pazi, naše zlato prodaju nam. Eto gde smo došli. I ovo, kažem ti, ajde sad da se vratim, i otišao sam previše daleko od ovog što si rekao Pacolija, da mene pitaš šta ja mislim o Pacoliju, potpuno se slažem što ova kaže, tačno je to, ajde malo je preterala, ali finansiranje Pacolija je praktično finansiranje ovaj kosovske mlade države, nepriznate, a i finansiranje i njihovih oružanih snaga svakako je. Ali, ne vredi nam to mnogo, mi smo pukli pa smo pukli, a i iz toga više nikad ne možemo ni da se izvučemo, upali smo u ponor, totalno. Pa možemo, ovo je ropstvo kao i svako drugo ropstvo, pre ili kasnije ropstvo dođe kraj, znaš, kad se narod osvesti, skine te robovske okove i lance, sve to dođe na svoje i onda ćemo se setimo da mi možemo da pravimo, da smo nekad imali najstariju staklaru u ovom delu Evrope, a da sada ovaj, uvozimo tegle, da nisu sve što si spomenuo, znači da je ona katastrofa 2014. godine, govori nam da mi uvozimo čak i jašove, što je strašno, a nekad smo mogli bili imali pravili podmornice, tako da Srbija je pre onog rata imala 4 fabrike aviona, bili smo jedna od 3 zemlje u svetu koja je pravila hidroavione, a danas ne možemo sklopimo jedan običan auto, mislim, ili tako neku budalaštinu, tipa, ne znam da bi... Pa evo ti pazi, mi smo u svoje vreme, pa ipak i pre Vučića je ovde neko pravio puteve, ovaj, možda neko to ne zna od mlađih ljudi, pa valjda smo napravili onaj autoput do Niša u svoje vreme ili do Zagreba, gde je bilo, i bilo je ti magistralnih puteva i niko nam nije pravio drugi. Nego smo mi pravili, sada dolaze Azerbejdžanci, pazi Azerbejdžan, da nam naprave taj put. Ali ajde, ali hoću da ti kažem, ja se potpuno slažem sa tom idejom tog patriotizma da pomognemo ovim seljacima, našim naročito seljacima. Ti živiš, ovaj, da ne kažem da si seljak, ovaj, da ne shvatiš to vređujući, ali ipak živiš na selu i ti bolje od mene znaš koliko je tragičan položaj ovih seljaka naših u ovom društvu. Tragičan. Ja sam imao tu priliku, za razliku od tebe koji tamo živiš, ja sam imao priliku da posetim par puta neka sela. I onda prespavam kod nekog prijatelja i uveče odem u lokalnu, onu seosku kafanu, popijem 4-5 piva sa lokalnim stanovništvom, pa onda pričamo kako i tako je i šta se dešava. I onda mi, ovi, ne kažem ja i ti, nego ovi ljudi što žive u gradu i koji imaju, ajde, malo tih para, ovo ono, ako hoće da pokažu neki patriotizam i ljubav prema državi, trebali bi da pomognemo tim seljacima ako možemo da im te proizvode njihove kupujemo, a ne strane, ja se slažem, ali šta vredi kad smo tu bitku izgubili, totalno. Ja se slažem, ja bih samo proširio, znači potpuno se slažem s ovom, treba da probamo. Ali onda bi to značilo ako ćemo da ne samo da sipamo na OMV-u, ajde onda da ne kupujemo u Lidlu, da ne kupujemo u Maxiju, da ne kupujemo bilo kojim stranim prodavnicima. Onda ne možeš da kupiš, jer to je ono, mi smo dovedeni u tu situaciju. Ja bih samo dodao še jedan paradoks, znaš, dok je knjaz Miloš bio srpski, knjaz Miloš je pisao latinicom. Onda kad bi ga kupila Coca-Cola, oni su ubacili ćirilicu i latinicu. Znači, zanimljivo je da, eto, ovaj gazde više poštuju naše pismo nego što smo ga poštovali mi sami. Tako da, ne znam šta ti kažem, u svakom slučaju... Nije, znaš šta, ne slažem se s tobom, pazi, sve je to biznis. Ja sam se, na primjer, prijatno iznenadio, ne znam da si vidio u samoposluzi Heineken pivo koje piše ćirilicom. Piše ćirilicom Heineken. Znači, oni su to napravili, ali napravili su, pazi, za ove tipove ko što sam ja, da kupim taj Heineken, jer mi je drago što je ćirilica, nešto nas vole. Ali opet, ovaj, lepo je to videti, kako bi ti rekao, nisi vidio taj Heineken ćirilični? Pa ja slabo pijem pivo, tako da nisam, jer ja sam... Pa dobro, da budeš išao pogledati, baš lepo izgleda. To je još jedna priča, mi više nemam apsolutno ni jednu jedinu pivaru koja je u našem vlasništvu.
Tako da to je nekako, ja bih volao da mogu da popijem, najviše bih volao da popijem ono staro pećko pivo koje je zaista bilo nekada najbolje, ne sada ovaj peja, nego ono pećko kako se nekada pilo od vode Belog Drima. A da ne pričamo, ne znam, o Bipu koji je bio nekada zaista dobar i ona voda sa 100, skoko 80 metara, još Rusijanci napravili, znači jedna od najkvalitetnijih izvora Evropi je bila svojevremeno, u sred Beograda. Šta se desilo s time, to je, da li je to zatrpano, propašteno. Pivo se nekada u Bipovoj, toj pivari dole u Cetinskoj, pravilo onim starim kazanima, još iz Austrije nam se ostali, i bilo je ekstra kvalitetno, pogotovo recimo ono kada kupuješ u onoj pivari, nekada gde je bilo i crno, i dalje, toga više nema, sve su to koncentrati, tu više pravog piva nema i jednostavno sve to što ti kažeš prodato nekome, tako da... Ali evo, izvini, ajde, mnogo smo se ispričali, ali ja da završim s jednom tužnom pričom, a koji ima potpuno veze direktno sa ovim što smo pričali. Ko ne zna od naših slušalaca, ja živim veoma blizu Kalenić pijace i tu postoji i kafana Kalenić. I kafana Kalenić ja je pamtim iz mojih dana kad sam još u osnovnoj školi bio, znači ta kafana Kalenić je tu 60-70 godina, ne znam koliko, i ona je ostala onako ista kao i ranije, znaš ono kockasti čaršavi, prebranac da se pojede, kilo belog, kilo kisele i bila je u stvari i poznata kao bohemska kafana, čak na zidovima imaš i slike, tu su dolazili ovi glumci nekad, ovi novinari i tako dalje, ali dolazili tu da piju rakiju i da piju kiselu vodu uz te čaršave i uz one konobare, znači i ja sad kad su mi deca dolazila na primjer iz Švajcarske, ja volim da ih odvedem tamo da vide pravo srpsku kafanu, ćevapi, ražnjići, šopska salata, razumeš, i tako dalje. E, sad sam čuo od prijatelja, a mislim da je vest potpuno tačna, da Kalenić radi do 31. oktobra i onda se prestaje da radi i bit će na višemesečnom renoviranju i onda će potpuno da se ne renovira i napravit će veliki u staklu onaj ogroman kafić gde ćemo moći da pijemo kapućina i da jedemo cheesecake-ove i tako dalje. I evo ti taj primer kad se nadovezujemo kako se gubimo, kako gubimo identitet. Jeste da sam ja ovako kafani blizak čovek, ali i kafana je deo naše tradicije, apsolutno, i to tako nešto, i to nam nestaje. I to nam nestaje i dolaze nam ove američke, ne znam, Gloria Jeans, kako se zovu, ne znam, koje tamo, pazi, se zatvaraju, koje se tamo zatvaraju. Meni, pazi, kažem ti, dođe moj sin koji živi u Švajcarskoj i vidi ovaj McDonald's ovde. I on meni kaže, a on voli ove pljeskavice naše, ubija se od toga, ne može da se najede. I on mene ovako ozbiljno pita, pa kaže, da li je moguće, kaže, da ovde neko ide u McDonald's kad imaš ove pljeskavice na svakom ćošku, kako je to moguće, pita mene dete da mu objasni. I ja to ne mogu da mu objasnim. Ja to ne mogu da mu objasnim, nego mu kažem, izvini, ali ne mogu da ti objasnim uopšte. I onda što je jako zanimljivo, možda je smešno, ali mi idemo na aerodrom i vraća se on na aerodromu i ti opet na aerodromu imaš ovu hranu, one sendviče, znaš, trouglaste, ne znam, ovo, ono, sve je zapadno. I mene lepo pita moje dete, a zašto na ovu, ovde na aerodromu ne mogu, nemamo neku ćevabdžinicu, zašto da nemamo tu domaću hranu i na aerodromu? I ja onda opet ne znam šta da mu odgovori, pravo da ti kažem. Znači, mi se stidimo to, kao što ja mislim da se ti naduvenci koji su sada ovi drugosrbijanci, trećesrbijanci, to su oni autošovinisti, da se mi stidimo te pljeskavice, kao to je sada, znaš, mi smo zaostali što jedemo pljeskavice. Pa se stidimo da ovu našu srpsku kafu sa rakvukom pijemo, to je primitivizam, nego ćemo kapućino, dupli ekspreso produženi sa mlekom. Znaš, to su iživljavanje ovih pohunderanih tikvi kojem je sada ovo sve sa zapada dobro, a ovo naše ne valja, razumeš?
i ovaj, ali šta ćemo kad smo takvi, kad njih drugosrbijanaca ima koliko hoćeš, ali kažem ti, evo meni deca koji su rasli na zapadu, ovdje nikad nisu bili, rasli tamo, kažem ti, u Melbourneu, a sada u Cirihu, znači nevezani za naše tlo, kako bi ti rekao, i oni kad dođu ovdje vidi da ovo naše bolje, čoveče, realno bolje, apsolutno bolje. Uzmi ti dobru pljeskavicu negdje da imaš onako dobru i uporedi sa onim govnom od hamburgera ovaj, u McDonald'su, pa čoveče, samo budala može tamo da ide. Izvini, molim te, ako se tu nađe neko ovaj, pogođen. I sad ona, pazi ove njihove kafići kao upucani, sija se sve ovo, ono, lepo bre, kuka pani, sedeš, zasedeš, ko čovek bre, pa setimo se malo i Skadarlije i Đure Jakšića i ne znam koje smo sve ljude imali, to trebamo da održimo i da sačuvamo. Kao što ovi Nemci čuvaju svoje pivnice, čuvaju ih, kao što Englezi čuvaju one pubove koji su isti kao što su bili pre 200 godina. A mi smo tu pametni da menjamo i da uzimamo ovo američko ovaj, novokomponovane ove stvari. Eto ti, eto, to je tako, tako nam je, kako nam je.